ste bili u braku? Pa tad smo bili 10 godina pa smo sporazumno oteli razvod da bi ja mogla nešto da uspem u životu. Čekaj, polako. Nešto ste se sigurno sporečkali, nešto ste ušli u neke nesporazume, je li tako? Mnogo je brčkao, mnogo je pravio... Aha, ste? Sporazumno. U sud? U Vlasutince. U sud, razveli ste se? Da, normalno. I razveli smo se i došli smo kući da proslavimo. E, to vi! Tako je, i živimo do današnjeg dana. 30 godina i živimo kao drugari. U vanbračnoj zajednici. Meni je jako interesantno da vaša porodica ima vrlo zanimljivu priču. Udali ste se, pa ste se nakon 10 godina razveli. Sada ste ponovo zajedno. Hoćete malo to da nam objasnite kako je to sad, kako to funkcioniše? Funkcioniše onako, ajde da kažemo, normalno. Mada to nije sve onako, nije me baš život mazio, ali sve se izdržalo zbog te dece. Da budu na okupu, možda i postoji nešto, da nije bilo nečega, normalno ne bi se izdržalo 30 godina, ali više nije imalo. Znači više je bilo u pitanju kuća i deca. Ako ne ide, kraj. Bolje tako nego ovako. Moram da pitam onda Milicu. Milice, kako si ti izdržavala kraj oca i majke, čas zajedno, čas nisu zajedno? Znate kako, gorela sam između dve vatre jer sam uvek više išla na majčinu stranu, naravno. Kako je, tako je, znam da je bilo teško, ali sad je mnogo bolje. Sad je super i živite negde opet svoj san, mama je postala zvezda, u nikad nije kasno, tako slobodno mogu da kažem. Jel ti primećuješ da se nešto promenilo u vašem životu? Pa jeste nabolje, znači pozitivnost, energija, volja za nečim, ona ide trud. Da radi, pozdravi mi mamu, kraljicu. Sve ono što nije proživjela u mlađe dana, ja sam se trudila da i to sad nadoknadim. Kako izgleda jedan vaš dan s obzirom da se obe bavite muzikom i da vam je negde cijela porodica muzikalna? Pa ako pitate lično nas dve, izgleda katastrofalno u pozitivnom smislu. Šta se u vašoj kući najviše peva? Sve. Pa, nema. Koju pesmu majka i ćerka najviše vole da pevaju zajedno? Ne. Ja volim Budverice da pevam s njom, onu pesmu Ti mi uvek trebaš. Da. Ali možemo mi to da čujemo malo? Može. Hvala za moj miran san, hvala za moj svaki dan. Tebi je mogu da kažem baš sve, sve što me muči i boli me. Dok si mi živa, nebo cene, Bog dragi nek čuva te. Ti mi uvek trebaš i kad dobro ide i kad loše krene ti čuvaš osmeh za mene. Ma bit ću tu kad treba, ma šta god da bude, moje srce samo za tebe kuca, znaš ti to, znam ja to, jedina znaš ti to.